Epidemiološka situacija u Boru je znatno povoljnija u odnosu na prethodni period. Povećava se broj vakcinisanih stanovnika, a na dnevnom nivou je manji broj novoinficiranih, zbog čega je štab za vanredne situacije u Boru doneo odluku o ukidanju vanredne situacije koja je u Boru važila od oktobra 2020. godine. Dakle, jedna od glavnih odluka za građane Bora koja je doneta u proteklih dana je o ukidanju vanredne situacije. Kakav je tu stanje trenutno u Boru, pre svega epidemiološko stanje? Mi u gradu Boru u poslednjih nekoliko dana opet imamo blagi skok pozitivnih na koronavirus i mislim da je neophodno da shvatimo zaista ne samo u Boru, nego u celom istoku Srbije da je vakcinacija nešto što će nam pomoći da što pre izađemo iz stanja COVID-a i da pređemo u jedan potpuno normalni život i život u kome nemamo straha od oboljevanja, zaražavanja i prenosa samog virusa. Trenutno u gradu Boru na današnji dan je negde nešto manje od 40% vakcinisanih sa obe doze, to jeste potpuno imunizovanih naših sugrađana. I mislim da u narednom periodu će se povećavati iz dana u dan broj vakcinisanih i na taj način ćemo sticati taj potpuni kolektivni imunitet. Vidite i sami kako pokazuju statistike. Tamo da imate veliki broj procentualno građana vakcinisanih, tamo imate manji broj pozitivnih na virus korona. Juče sam gledao podatke, u Boru je bilo 15 pozitivnih, ako se ne varam, a u Beogradu gde imate 2,5 miliona stanovnika imali ste nekih 40-ak pozitivnih. Ali tamo imate danas preko 50% vakcinisanih građana Beograda koji su već u potpunosti prešli onu granicu stvaranja kolektivnog imuniteta i mislim da smo se malo više olenjali ovde na istoku Srbije. Nije samo Bor u problemu sa tim procentom vakcinisanih, ceo istok Srbije je negde tu oko 40%. Zaječar je malo bolji u odnosu na ovaj Borski i Zaječarski okrug, ali mislim da je neophodno da shvate naši sugrađani i Bora, i Kladova, i Nedogotina, i Majdanpeka, i Zaječara, i Boljevca, i Knjaževca, da je vakcinacija zaista jedini način da izađemo iz sistema COVID-a i da počnemo potpuno normalno da živimo. Već su krenule proslave, već su krenule druženja nakon popuštenja ovih mera. Mi smo juče doneli, štab je doneo odluku da se ukine vanredna situacija koja je trajala zaista dugo, nekih, ako se ne varam, skoro 7 meseci, 8 meseci. Držali smo vanrednu situaciju iz razloga što smo na taj način pokušavali i uspeli da držimo konstantan broj zaraženih u gradu Boru. Ko se bavi malo podacima i građani koji su malo više vodili računa i gledali priču o koroni, mi smo uvek imali neki konstantan broj zaraženih, jer smo mere držali od tog stalnog radnog vremena, konstantnog radnog vremena, okupljanja i to nam je dosta pomoglo u prethodnom periodu. Sada je štab doneo odluku i dao predlog da gradonačelnik skine vanrednu situaciju, ja sam to potpisao danas, ali molim sve borane i boranke, naše bake, deke, ljude koji se nisu vakcinisali, dajte, molim vas, vakcinišite se, to je jedini način da nemamo novo zaražene i da nemamo preminule. Ako se ne varam, pre dva dana smo imali dva preminula od virusa korona. Znači, ljudi dalje umiru od virusa. A ti ljudi koji su preminuli nisu bili vakcinisani. Koje su to konkretne mere koje se ukidaju, ukidanje vanredne situacije u Boru, dakle koje se ublažavaju mere? Sve mere koje smo mi imali u prethodnom periodu, to je ograničavanje kretanja, radnog vremena koje je sama vanredna situacija donosila, sada ukidamo i podižemo ih na nivo mera Republike Srbije, odnosno Republičkog kriznog štaba, uredbama koju oni donose. Tako da ćemo mi od danas, zvanično kao grad, pratiti sve one mere koje je donala vlada Republike Srbije, odnosno Republički krizni štab. Umeđu vremenu, bilo je očigledno da su krenule organizacije proslava u lokalima. Da li će i dalje biti kontrole komunalne inspekcije, odnosno inspektori, da li će proveravati sve to? Naravno, inspektori će raditi svoj posao kao što su radili do sada i mislim da tu nema mesta za razmišljanje. Mi moramo sprovoditi one državne mere. I ja znam da je ljudima zaista, evo već godinu i po dana, teško da žive, pogotovo mladim ljudima u tom zatvorenom sistemu, da nema druženja, da nema tih proslava, nema slava, nema svadba, nema te neke pozitivne energije. Ovde ljudi su veseljaci na istoku Srbije i vole da se druže
i znam da je i vreme korone bilo tih druženja i tako dalje, ali veliki broj naših sugrađana je poštovao, najveći broj je poštovao te mere, sada se to polako sve otvara, ali opet se vraćamo na ono od malo pre. Ako se budemo vakcinisali, bit će sigurno mnogo lakše i mnogo bolje. Kaže statistika, ako imate 10 ljudi u jednoj prostoriji, gde imate na 10 ljudi troje vakcinisano, to jeste 30% su to troje ljudi, virus ima šanse da pređe sa jednog na drugog mnogo veću nego kada imate 50% vakcinisanih, odnosno 5 ljudi od 10 ljudi. Sama matematika to kaže. Mislim da je neophodno da zaista shvatimo. Lagodnije se čovek osjeća. Evo, ja sam se vakcinisao na početku vakcinacije, nisam pitao za vakcinu, prosto sam se prijavio putem portala i to sam pričao nekoliko puta. Prijavio sam se u ponedeljak, utorak mi je stigla poruka da dođem u sredu da se vakcinišem u dato vreme. Vakcinisao sam se, nisam imao nikakve posledice, ali verujte mi, posle revakcine, 21 dan kada sam primio, mnogo sam se lakše i lagodnije osjećao. Osjećao sam se sigurnije i bezbednije u smislu da ne moram toliko da vodim računa o samom virusu, koliko će i gde mogu da ga dobijem u kontaktu sa ljudima, jer sam već bio siguran da imam neki imunitet i da sam negde imunizovan. Mislim da to treba ljudi tako da razmišljaju. Drugačiji ste, lagodnije se osjećate, lepše se osjećate ako primite vakcinu, samo ta unutrašnji mir je drugačiji, a ono što je bitnije, normalno da kroz vakcinu istvarate stvarno taj imunitet koji je neophodan da se izborite protiv virusa. Bilo je situacija da ljudi prime vakcinu, pa onda dobiju, odnosno zarade se virusom korona, ali ti ljudi ne završe negde onako najgore po čoveka, to jeste sa smrtnim ishodom, to budu blaže kliničke slike, jer jednostavno već u sebi imaju deo virusa, imaju deo stvorenog imuniteta i to je jako bitno da ljudi shvate da definitivno vakcina je nešto što moramo da se pomirimo sa tim i da se pomirimo sa tim da ta vakcina je nešto što će nas zaštititi. Sjetite se kako je bilo, i to sam skoro pričao, za vreme variole vere, odnosno velikih boginja, jel tako, kada je 78. godine, ako se ne varam, cela nacija vakcinisana za 3 dana. Niko nije pitao da li hoće ili neće da se vakciniše, a zašto? Pa automatski istog trenutka ta veoma, veoma opasan virus je na teritoriji bivše Jugoslavije za 20 dana očišćen. Evo, ajmo i mi, ne možemo možda na taj način drugačije vreme, pa prosto te slobode i sve ono što moramo da poštujemo, ali ajmo malo da stavimo sebe u situaciju da možemo svojim aktivnosti, svojom odgovornošću, svojim stavom da promenimo stvari u okruženju, a kad je pitanje virus, da ćemo ga sigurno iz našeg društva ukloniti tako što ćemo se vakcinisati svi zajedno. Imati stimulaciju države, sada i u finansijsku stimulaciju države. Sve to je jedan put kojim, eto, građanima se daje prilika da ispoštuju taj sistem vakcinacije, ali mislim, ako nemamo tu ličnu odgovornost i ako ta sebičnost u nama ne postoji, da brinemo o drugima, moramo definitivno da promenimo odnos, a to je vakcinacija i sama vakcinacija, kako bi se stvorio kolektivni imunitet i bit će nam svima lakše. Koronavirus je jedno od zdravstvenih pitanja. Drugo zdravstveno pitanje je svakako zagađenje koje je u Boru decenijama evidentno. Na sednici gradskog veća doneti predlog odluke o kratkoročnom akcijnom planu borbe protiv aerozagađenja. Šta je ono što on podrazumeva? Skupština će naravno odlučivati o njemu, ali nekih 2 godine traje otprilike ceo ovaj proces odlučivanja o tome. Mi smo pre 2 godine ušli u izradu kratkoročnog akcijnog plana zaštite kvaliteta vazduha na teritoriji grada Bora. Bio je u ministarstvu na nekoliko dorada i dopuna, promenilo se garnitura u ministarstvu i taj dokument je stigao pre nešto više od oko mesec dana gradu Boru na usvajanje. Zašto je taj dokument bitan? Bitan je što zaista u celom sistemu organizuje kako funkcioniše borba ili aktivnosti i lokalne samouprave i nadležnog ministarstva, a i samog zagađivača kada je u pitanju kvalitet vazduha, kada su u pitanju same aktivnosti na nekim stvarima koje se dešavaju, kada je u pitanju emisija nekih gasova itd. To je samo papir koji moramo svi ispoštovati.
ali u prethodnom periodu smo mi jako dobro uredili odnose sa kompanijom Ziyin, jako dobro uredili odnose sa nadležnim ministarstvima, ministarstvom rudarstva i energetike i sa ministarstvom zaštite životne sredine, i mi smo imali pre nekih nedelju i po dana, dve, i jedno veliko iskakanje kad je pitanje SO2 bilo 1760 mikrograma po normalnom metru kubnom. Znate što se desilo? Naše odeljenje gradsko je istog trenutka obavestilo ministarstvo rudarstva i energetike, ministarstvo ekologije, zagađivača, i istog trenutka ujutru u 4 sata su se našli republički inspektori na terenu. Našli su se na terenu, utvrdili činjenično stanje i u dogovoru sa kompanijom, kompanija je krenula prevremeni remont. Mislim da svi Borani znaju da je to bilo ranog remonta i tako dalje, da bi se anulirali ti negativni efekti na životnu sredinu. Ljudi, moramo da razumemo, ovo je grad rudarenja. I ne, zaboravili smo kako je ovde bilo pre 5, 10, 15 i 20 godina. Tada nije rađeno ni merenje emisije aerozagađenja ili sumpor dioksida na teritoriji grada Bora. Znaju stari Borani da nije moglo se prođe kroz dim i da je taj dim imao različite i ukuse i mirise u različitim periodima razvoja kompanije, i to je tada funkcionisalo. Normalno je da se vreme menja, da se ide sa nekim novim standardima, normalno sa podizanjem kvaliteta životne sredine, i ja vidim da se te stvari menjuju na bolje. Menjuju se na bolje zato što sada imamo, vidite i sami, mnogo manje onih iskakanja nego što je bilo pre 20 godina, pre 10, pre 5 godina, pre 2 godine kada je bilo mnogo problema u radu topionice, kada je kompanija Ziyin ušla u sam bivši RTB, i oni sami ljudi znaju koliko su stvari promenili. I kada pogledamo sa strelišta dole ka RTB-u, mi u stvari vidimo potpuno nove pogone koji su se izgradili za vrlo kratko vreme. I ono što sam juče negde imao priliku da čujem i da vidim u razgovoru u kabinetu predsednika Aleksandra Vučića sa kompanijom Ziyin, da definitivno kompanija mnogo novca finansijski ulaže u ekologiju, i zadatak jeste kompanije da se podignu standardi ekološki na teritoriji grada Bora. Imamo danas mestimična iskakanja, mi kao grad reagujemo, ministarstva reaguju, kompanija reaguje, i polako to je zaista ušlo u onaj okvir koji treba da bude, da se proizvodnja tempira u skladu sa izlaznim parametrima, i to je jako bitno za sve nas. Ali ono što se vidi, tamo se radi danas jedno postrojenje za preradu fugitivnih gasova, koje evo već za skoro 4 meseca je izniklo potpuno novo postrojenje sa nekim dimljakom koji se tamo vidi, koji će sve gasove pokupiti i prečistiti dalje, da nemamo ova aerozagađenja SO2 koje smo imali u prethodnom periodu. Uveliko se radi na izradi nove topionice, i nova topionica će definitivno rešiti ukupan problem aerozagađenja na teritoriji grada Bora, i bit će po svim evropskim i svjetskim standardima urađena, i to je nešto za što mora da prođe vreme. Dok to vreme dođe, mi moramo da kontrolišemo parametre danas. Prosto kompanija mora da kontroliše parametre, mi kao grad, zajedno sa našim sugrađanima, zajedno sa ministarstvima, da stalno razgovaramo i da stalno ukazujemo jedni drugima na probleme koje imamo kod pitanja aerozagađenja. Evo kažem, primjer najbolji je ovo poslednje iskakanje koje smo imali. To iskakanje je takvo, bilo veliko, odmah je došlo do prekida, do remonta, do usavršavanja, odnosno uklapanja sistema, da to može da funkcioniše. Znaju naši rudari koji rade, i topioničari, da tamo zaista kako je stanje i zatečeno, i kako stanje je danas, i znaju svi koji rade u kompaniji Ziyin kako će stanje biti za nekih 2-3 godine, odnosno godinu pa do 3 godine u narednom periodu. Vide to rudari i vide to pioniče, da se tu stvari mnogo menjaju. Mislim da Borani naši nisu s tim informacijama dovoljno upoznati, i mislim da svi zajedno treba da bolje i kompanija Ziyin obaveštava građane, i mi kao grad, a i građani da imaju tu informaciju šta se dešava i šta se gradi. Danas je Bor jedno od najvećih gradilišta u Srbiji. Najveće gradište u Srbiji, danas je Bor treći grad u Srbiji po visini zarada, odnosno lokalna samouprava, Palilula, ako se ne varam, Stari Grad i Bor po prosečnoj visini zarada u Srbiji. Zašto? Pa zahvaljujući našem
našem rudniku, sada kompaniji Zin koji upravlja njim, njom, prosječno zaradi od 93.200 u samoj kompaniji gde naši vredni rudari i majstori, i radnici, i inženjeri rade i stvaraju i zarađuju. Zahvaljujući svemu tome, mi danas u budžetu gradimo mnogo više novca nego što smo imali prošle godine, ajde, prošle godinu ne možemo uzeti kao referentnu, zbog virusa korona i svega ono što se desilo, ali preprošle godine i tako dalje i tako dalje. A zbog čega? Pa samo zato što je država, predsednik Aleksandar Vučić u prethodnom periodu imao i razumeo da je neophodno da se RTB reši, da se problem RTB-a uredi, da se reorganizuje, što su došli strateški partner kompanija Zin i što je velika investicija, da se god okrenete investicije. Znate, imamo onu drugu situaciju, ja sam stalno na terenu sa našim suđenima. Mi imamo situaciju Krivelja gde se razgovaralo i gde se razgovara o konkretnom rešenju pitanja izmeštenja sela Krivelje. Selo Krivelje mora biti izmešteno i to je ono što moramo svi zajedno da radimo. Od kompanije, preko države i preko grada na kraju koji mora da obezbedi određene uslove se to uradi. Imamo situaciju u Slatini gde se rudnik Čukaru Peki vrši pritisak na samo selo Slatine. Ali imamo, Borani to mora da znaju, mi imamo situaciju, evo pre neki dan, ja sam čuo, meni je drago da se to desilo. Jedan naš sugrađanin je za 1,7 hektara površine svoje dedovine. To je prosto nešto što je neko imao i dve male pojate uzeo 14,5 miliona dinara. Meni je drago da je čovjek naplatio novce i da je za svoju dedovinu dobio novce. Ali 14,5 miliona dinara za hektar i po i za sve to, oni kojima je uzeta zemlja će reći da je malo. Ali realno, kada pogledamo, pogledajte koji su to odnosi cena i kako to funkcioniše. Pa ostali, evo, pitam ostale borane koliko koštaju njihov stan u centru grada i tako dalje. Moramo biti realni. Moramo se vratiti u neke realne okvire. Ja znam, ja stalno vodim borbu sa tim stvarima na terenu gde ljudi očekuju mnogo, mnogo više od onoga što je realno. Ne kažem da ne treba štititi interese meštana. Uvek je moj stav bio interesi naših meštana, pogotovo u oblasti rudnika i rudarenja. Ne zaboravimo 2018. godine, kada je ovde poslovala, odnosno 2017. na 2018. godinu, kada je ovde poslovala kompanija Nevson. U jednom trenutku, a to će bez toljeni da se seti i Slatinjani koji su zaboravili, moram da ih posetim, u jednom trenutku je otkupljena zemljište i objekti naših sugrađana. Lično sam ja, tada sa kompanijom Nevson, pregovarao i vršio pritisak da im se isplati dodatna premija i da se uvede novi način obračuna kako i na koji način se otkupljuje zemlja. To što sam tada uspio da izborim sa kompanijom Nevson, to je danas na snazi. Na isti način to radi kompanija Zin i Mining i Koper, odnosno stari RTB. Znači, mi smo 2018. podigli standarde. Lično sam se ja borio za naše meštane da to dobiju. Pa kuća koja je, da borani znaju koji nemaju dodira sa tim, kuća koja je trošna stara 30 godina, računa se kao potpuno novi objekat od najsavremenijih materijala, u potpunoj fazi izgradnje i tako dalje. Objekat koji vredi, navodim u primer, 1.500 evra, tehnički i proračunato, oni ga računaju kao najnoviji objekat 80 kvadrata, na primjer, udom 70 kvadrata, koji vredi 20-30 hiljada evra. Ja sam se izborio za to. Ja sam štitio interese naših meštana u Brestovcu, u Slatini, naših komšija, starosedeoca, domicilnog stanovništva koji tu živi. To je korak napred, ali ne možemo da sad kažemo da kvadrat na nekoj lokaciji gde je klasa zemljišta sedma treba da košta, ja bih volio da je tako, da košta 700 dinara po kvadratu. Pa nije realno. Pa u centru Beograda nemate cene tog kvadrata. Ja znam da će mi zameriti sada ovom pričom najviše one ljudi koji imaju svoju zemlju u okolini rudnika. Ali dajte da realno sagledamo šta nam donosi i koja je cena zemljišta i na koji način se obračuna cena nepokretnosti. Pre neki dan sam čuo
da su ljudi prodavali zemljište u Krivelju po mnogo nižoj ceni od tržišne cene. I to ne opravdavam. Pa nije pošteno da neko prodaje po mnogo nižoj ceni od one tržišne cene, pa onda će komšijama negde napraviti taj problem kod trgovine i prometa nepokretnosti. Ali moramo da budemo realni svi zajedno i da svi zajedno se bavimo time na koji način. Vidite, to je sloboda tržišta. Građani mogu da prodaju, kompanija može da kupi, može da se uđe u proces eksproprijacije. I vidite, rudnik će se širiti i svi će biti namireni, što je meni jako bitno u ovom procesu. Desilo se klizište i formiranje ovog jezera u Slatini. Svi oni koji su veći deo, kroz 90% koji su u okviru tog jezera, su namireni naknadno posebnim nagodbama ili pogodbama. I to, verujte mi, meni je drago, za vrlo ozbiljnu cenu po metru kvadratnom. Meni je drago što su ljudi dobili te novce. Ali to je nekada bila jedna livada čija je realna tržišna cena nije pred 10 godina. Tu ste mogli kupiti za 200 evra hektar zemljište. A danas tražimo 30-50 hiljada evra za hektar zemljišta. Pa gde je tu realno? Šta je tu realno? Gde je tu granica svemu tome? Ja bih volio stvarno da meštani dobiju što više. A moramo da budemo zaista u nekim okvirima realni i da negde prosto razumemo. Ja čujem ovih dana priču dela ljudi koji se bave politikom iz opozicije, kako, ne znam, rudnik nanosi probleme, kako rudnik nanosi štetu, kako ekologija ne funkcioniše, kako životna sredina ne funkcioniše. Vidite, toliko napora smo uložili svi zajedno. Da se pre svega zadrži radna mjesta. Da se zaposle novi ljudi i deca. Da se ekološki standardi polako pomeraju na gore. A moje pitanje je uvek, kada čujem takve kritike, ne osjećam se prozvanim. Znate zašto? Zato što znam kako je bilo pre 10, 15 i 20 godina. Zato što znam kako je bilo pre 4 godine, pre nego što sam ja preuzeo odgovornost da vodim ovaj grad i da brinem zajedno sa našim sugrađanima o svim problemima. A hoću da čujem, jednom barem, predlog. Predlog kako rešiti neki problem. Znate, naučio sam da budem kritikovan od građana i svaku kritiku od građana prihvatam i hoću da razgovaram. I vi znate dobro da sam uvek i sam na licu mesta da razgovaram sa građanima u svakom selu, u svakom mesnoj zajednici, da čujem koji su to problemi, koji su to zahtevi i to je najbitnije da građani govore o njima što ih muči, što bi ja volio da kažem u razgovoru, ono što vas žulja, recite mi da bi znao kako da to rešimo svi zajedno. I onda ljudi dođu i kažu imamo problem pešačka staza, navodim primer, imamo problem pešačka staza i neputno se asfaltira. Ja molim ove ljude koji se bave politikom, hajte da čujem od vas koji je predlog za rešavanje pitanja ekologije, za pitanja drugih pitanja. Zagađenje je jedna strana priče u Boru. Postoje mnogi problemi. Pre nekoliko dana istakli ste problem apoteke. Apoteka je krajem prošle godine otišla u likvidaciju, sada se pojavljuju dodatni dugovi. Apotekarska ustanova je greh koji ćemo mi morati da ispaštamo sada, ljudi koji vode grad, greh koji, kako stoje stvari, će nas koštati, greh nekih ljudi iz prethodnog perioda, da bude potpuno jasan, koji će nas koštati 640 miliona dinara, pa smo mi uspeli da smanjimo to za otpis kamate za 150 miliona dinara, 153 miliona dinara, pa se to spustilo negde na 450 miliona dinara i evo, likvidacioni upravnik je sada pozvao sve potražioce da se prijave, da traže svoje dugovanje, pojavilo se još 116 miliona dinara. Znači, 450 miliona dinara plus 116 miliona dinara. 560 miliona dinara. 4,5 miliona evra. I više. Je dug koji ćemo mi kao grad morati da platimo za lopovluk nekih ljudi koji su napravili apotekarske ustanove socijalnu ustanovu. A što je najgore, u ovih 116 miliona dinara, najveće dugovanje je ka zaposlenima. Ka zaposlenima koji su ljudi radili, to su bili radnici koji su poštovali naređenja ili instrukcije
od svojih direktora, svojih nadležnih, oni su ljudi radili samo onako kako im se kaže, njima nisu isplaćivani, ni uplaćivani, porezi na zarade, penzijno, socijalno, to je greh ljudi. Ja znam da će mnogi reći nisamo mi krivi, pa ko je kriv? Ja nisam kriv i ne tražimo krivca. Mi uvek dajemo rešenje i predlog rešenja. 560 miliona dinara, da vam prevedem, to je u punim standardima 50 km puta sa podlogom i sa svim onim što se radi. 50 km puta, a vi znate koliko se mi u prethodnom periodu borimo za stvaranje bolje putne infrastrukture, da povežemo selo i grad, da našim meštenima sa sela omogućimo sto bliže uslove života kao što je u gradu. Sa 50 km puta mi smo mogli da ono što smo do sada uradili, evo primjer, mi smo u prethodne tri godine asfaltirali 45 km puta. Znači mi ćemo sada lopovlukom pojedinaca u nekom prethodnom periodu da platimo sve ono što smo asfaltirali u prethodne tri godine. I to je ta politika neodgovornosti koja se vodila i gde su ljudi koji su vodili grad u prethodnom periodu govorili neka, dajte kupujemo glasove tako što nećemo da rešavamo problem. To planujemo isto. Ja sam prošli put sam na skupštini grada direktno prozvan i pozvan da dam informaciju od odbornika i da dam odgovor na odborničko pitanje. Nisam bio pripremljen pa sam ostavio priliku i na sledeću skupštinu odgovoriti. Pogledao sam analize. 2004. 2005. 2006. 2008. 2009. 2010. Ono što pokazuju podaci, koliko je kupljeno energije, koliko je predato građanima, koliko se tu mučila toplana, da se tada ušlo, ja ne mogu da kažem, i 2017. godina i 2018. su zaista bile teške godine. I tu smo isto imali, toplana imala velike gubitke u svom poslovanju. Ali da se tada ušlo, 2005. 6. 7. godine, ili 2000. godine kad se odvojilo od energane, u izgradnju nove toplane, u rekonstrukciju toplane, mi danas ne bismo imali dug 2,5 milijarde dinara prema državi, prema EPS-u i prema svima ostalim. Mi smo danas na rešavanju tog pitanja. Evo, mi danas idemo, u ovih dana idemo sa predlogom za javno-privatno partnerstvo na komisiju vladinu, državnu komisiju, gde se 99% u novembru ove godine kreće sa izgradnjom nove toplane. Da će građani imati kvalitetnije, toplije stanove, ekonomičnije, jeftinije grejanje, da ćemo ne ove naredne godine, ali narednih godina od tamo 23. 24. uvoditi polako sistem kalorimetara, da onoliko koliko potrošite, toliko platite. Bili ste u Sloveniji pre nekoliko dana, tokom prošle nedelje, imali ste priliku da vidite dosta toga tamo, upravo što se toplane tiče, i njihov sistem na koji način funkcioniše toplana. Da li i dalje ostaje za Bor priča da će biti jedna nova toplana, da li će biti dve nove toplane, kakva je zamisao sad? Konačno ono što s čime idemo na predlog na vladinoj komisiji, a pre svega da budemo jasni, pošto ovih dana čujem razne priče po gradu, gradonačelnik je odlučio, nisam ja odlučio, ja sam samo tražio mišljenje najstručnijih ljudi u državi Srbiji kako je najbolje rešenje za toplanu. Konačno će se graditi jedna toplana u kojoj će imati šest kotlova. Tri kotla na drvnu masu i tri kotla na gas, koja će biti na jednoj lokaciji. Taj lokacija će biti sadašnji magacini Centro Istoka, gde se radi trenutno studije, priprema se, u izradi je projekat, studije uticaja za životnu sredinu, kompletno dokumentacija neophodna da se pribavi, da se što pre krene sa izgradnjom nove toplane. Znači, jedna lokacija, šest kotlova i tako dalje i tako dalje. Šta je bitno? Bitno je da kada pričamo o nove toplane, to je potpuno drugačiji način grejanja, drugačiji način zagrevanja stanova, više temperature u radijatorima, u vrelovodu, smanjenje gubitaka i tako dalje. To su neke tehničke stvari koje Borane ne treba da interesuje. Borane treba da interesuje da će se novom toplanom dobiti kvalitetno, potpuno
konstantno i stabilno grejanje. I normalno ekonomski bolje za naše borane. Ali isto tako ćemo u narednom periodu morati da naučimo. Da naučimo da energija košta. Da onaj ko bude štedeo, ko bude imao kalorimetre i kada pođe na posao, bude smanjio temperaturu u stanu i bude držao zatvoren prozor, umjesto da otvara prozor kada mu je vruće, da okrene termostat da smanji, da će manje plaćati grejanje. Mi danas imamo rasipanje energije u pojedinim delovima grada. Nažalost, moja ocena opšta grejanje u gradu Boru je zadovoljavajuća. Zašto kaže zadovoljavajuća? Sa ovakvim sistemom grejanja, sa starim kotlovima, sa starom mrežom, gde nije investirano prethodnih 30 godina i više, i ovo je, se jedva izlači. Ko je kriv? Pa ja nisam kriv. Ali ja sam čovjek koji ima odgovornost prema mojim boranima da kažem da ovo ne može više ovako da funkcioniše i da mora se graditi nova toplana. I našao rešenje zajedno sa svojim kolegama i stručnim ljudima u Srbiji kako to da se reši. Ko je kriv je nebitno. U stvari bitno je kada se budu ukupno sabirali računi. Ali rešenje jeste nova toplana, nova lokacija i novi sistem grejanja i potpuno uvođenje kontrole samog grejanja. Jer ne možete, evo podatak koju radila Evropska banka za obnovu i razvoj i studije koju su radili fakultet tehnički, rudarsko-geološki i ne znam što je fakultet bio uključen, nemojte mi zameriti što nisam zapamtio. U gradu Boru prosečna energija po metru kvadratnom je 260 kW na godišnjem nivou. 260 kW na godišnjem nivou. A u Beogradu imate energiju koja je prosečna 180 kW. Zašto pričam Beograd i Bor? Šta vam u stvari kaže ovaj podatak? Podatak vam kaže da mi u Boru imamo 80 kW više energije koje bacimo, potrošimo, koje utrošimo, a ja verujem da Beograd nema bolje zgrade nego što ima Bor. Nema bolju energetsku efikasnost nego što ima Bor. Sistem grejanja je slab, loš, cevovodi, vrelovodi, ali isto tako ja znam veliki broj mojih prijatelja, mojih drugara koji kada je zimi toplu stanu, oni otvore balkonac ili na kant ili otvore širom, pa hlade stan. Ta energija ode dalje. Ja se naplaćuju po metru kvadratnom. Pa sve jedno je da li potrošio 10 kalorija, 50 kalorija, 200 kalorija, to plana greje i to mora tako da bude. Onda ukupno kada računate tu matematiku, onda to plana nikad ne može da zagreje ovaj grad. Mi ćemo sada novom to planu dobiti mnogo bolje elemente, odnosno inpute, ali isto tako narednih godina kada to sve se bude pokrenulo i kada bude startovalo, morat ćemo polako da uvodimo kalorimetre, da ćemo realno obračunati cenu kalorije, fiksni i varijabilni deo, ovo što je do sada bilo je zaista smešno. Mi smo imali fiksni deo koji je bio ogroman, pa ljudi preko leta plaćaju velike sume novca, loše je to rađeno u prethodnom periodu, a preko zime ta kalorija je bila dosta niža nego do nerealne tržište, pa su onda to plana, ljudima je bilo jeftinije da se isključe sa grejanja nego da drže grejanje, jer leti plaćaju skoro isto koliko i plaćaju zimi. To je napako i nakarno urađeno. Nećemo tako, ćemo da uradimo i postavimo sistem onako kako treba. U Sloveniji smo imali prilike da vidimo upravo kako je to Slovenija rešila, na koji način je prešla na sečku, na koji način upravlja sistemom grejanja, na koji način zadovoljava svoje sugrađane u Ljubljani kada je u pitanju kvalitet grejanja, kako se tu reaguje, kako se radi. I da vam kažem, potpuno čisto, potpuno zeleno gorivo gde i ne primetite da imate toplanu u centru grada, jednostavno na dimnjakom izlazi samo topao vazduh i to je ono što je nama interesantno. Znači, mi pored energije, mi pored bolje grejanja, mi ćemo novom toplanom da imamo i onaj ekološki standard koji moramo da ispoštujemo. Srbija još uvek nije ušla u program CO2. Da pojasnim građanima, svaka lokalna samouprava, svaki zagađivač moraće da plaća određene novce
državi za zagađenje koje stvara, to jeste CO2. Danas u Evropi gradovi poput Bora plaćaju do 1 milion evra državi zagađenje po CO2, odnosno količini CO2 koja se isporuči. Ja znam da to za naše sugrađane je uvek pitanje šta će biti sa, i to sam ja prvi sam sebi postavio pitanje, šta će biti sa Zijinom. Pa i Zijin će morati da plaća i CO2 i sve ono što treba da se radi, što izlazi kao zagađenje. Ali ti novci koji se budu sakupljali od zagađenja, odnosno od emisije gasova, će doći da budu u investicionom ciklusu za ekologiju, obnovljive izvore energije i za poboljšanje ekoloških standarda. Zašto mu kažem sada da je u Evropi grad poput Bora sa ovim emisijom gasova, kad je u pitanju toplana i buduća nova toplana, odnosno da smo ostali na stare toplani, nas bi grejanje koštalo još 1 milion evra skuplje. Mi sada u pravom trenutku gradimo novu toplanu i smanjujemo time i zadržavamo cenu grejanja. Verujte mi da gradovi, kada se bude uveo taj sistem, mislim da je u pitanju 24. 25. godina, da ćemo mi biti u prednosti u odnosu na sve ostale. U mnogim gradovima će u Srbiji poskupiti grejanje, kod nas će sigurno ostati isto ako ne bude išli na dole. Toplana je jedna strana cijela ove priče. Budžet grada Bora za ovu godinu je programiran na mnogo manje nego što je bilo za prethodnu godinu. Da li se očekuje rebalans budžeta? Da li se očekuje eventualno povećanje sredstava za radove, kompletne radove u gradu koji su već krenuli? Grad Bor je pokazatelj, pre svega zahvaljujući državi i politici, odgovornoj policiji države, pokazatelj gde imate jaku privredu da ekonomija raste. Mi u Boru i dalje nemamo tu realnu sliku kako to izgleda ekonomija u nekim drugim sredinama, u drugim gradovima. Oni ljudi, naši sugrađani koji imaju kontakte sa i rodbinu, ne znam, od juga Srbije, gore ka zapadu, znaju da su tamo stvari potpuno drugačije i da se ne napreduju toliko brzo i u tom povećanju zarada i u samom uređenju lokalne samouprave, grada, sela i tako dalje. Šta je naša prednost? Naša prednost je što danas imamo kompaniju Zrenjanin koja veoma dobro posluje, veoma dobro puni gradski budžet i mi smo u 2021. godini po prvi put uradili budžet najminimalniji mogući. 2020. godinu smo imali problematičnu, zato što smo planirali da će budžet rasti kao što je sada raste. Korona je sve to oborila, vratila nas negde unazad. Mi smo rekli, ok, 2021. godine ćemo raditi budžet onaj koji je najminimalniji ili najrealniji mogući budžet. I došli smo u situaciju, evo sada, da već 1. jula po kalendaru ćemo imati rebalans, da ćemo imati uvećanje za 338 miliona dinara, ako se ne varam, budžeta. Da je naš prihod u budžet na mesečnom nivou skočio za skoro 90% od rudne rente, od nekih prihoda koji se odnose pre svega na rudarenje. A imamo još pola godine ispred nas koji treba da se dese, gde se očekuje i dalje povećanje. Vidjet ćemo do kraja godine. Ja sam siguran da će naš budžet grada Bora sa 2,1 milijarde koliko je bio početni budžet, biti negde oko 2,7-2,8 milijardi dinara do kraja same godine. To građanima ne znači puno, pričamo o velikim novcima, i 670 miliona dinara razlike i moramo da znamo da je grad Bor jedan zaista od najskupljih gradova u Srbiji što se tiče i komunalne infrastrukture i javnih preduzeća i svega ovoga. Znaš, najveći balans danas jesu javne preduzeće i javne ustanove. Znate, kada vi imate trebamo da imamo Narodnu biblioteku, to je ono kulturno uzdizanje i prosto neophodno za razvoj društva, i biblioteka, i muzej, i centar za kulturu, kao što su i neophodni i ova javna preduzeća, i zoološki vrt, i sva ostala, i manje više bogovina, to je tvorevina jedna koja se vuče svih ovih godina, ali da nije bogovine, mi ne bismo imali ovako stabilna sistema napajanja zdravom pijaćom vodom. Sve to kad saberete, oni gutaju mnogo novca iz budžeta grada Bora. Pa onda kada uzmemo škole, obdanište, i kada uzmemo osnovne i srednje škole, pa onda uzmemo danas i ove dugove apotekarske ustanove i tako dalje, to je zaista veliki izdatak iz budžeta.
Mi smo za 2000, podatak za 2020. godinu, kada smo radili presek budžeta, naš samo javni sektor košta 1,1 milijarda dinara ukupno, znači za funkcionisanje od održavanja javnih površina, održavanja puteva, zimskog održavanja i tako dalje. Zašto to pričam? Da Borani shvate da je, i kad ja kažem, i kada govorim o tome, eto je potpora u ovom što govorim, Bor je jedan od najbolje urbanističkih i komunalno uređenih gradova. Nažalost, da su nam putevi rađeni pre 10-15 godine kao što se danas rade, da su nam vodovodi rađeni pre 10-15 godine kao što se danas rade, da imamo taj deo sređen, ovde će za 5 godina biti Meka i Medina za život. Zašto to kažem? Uredit ćemo putnu infrastrukturu, uredit ćemo vodovode, počet ćemo da se bavimo nekim drugim stvarima, kapitalno ćemo razvijati grad, spajati sela sa gradom, to nam je zadatak i to nam je cilj. Da onaj ko živi u selu ima potpuno uslove i kvalitet života kao što živi u gradu. U Sloveniji sam imao prilike da vidim, opet smo o tome govorili, da sve manje ljudi živi u Ljubljani, a sve veći broj ljudi živi van grada, po zaseocima i selima u okruženju Ljubljane. A zašto? Zato što njemu i put, i voda, i struja, i telefonija, i savremene komunikacije potpuno isti kao u centru Ljubljane. Pa ja sam siguran da bi veliki broj naših Borana živeo van Bora da imamo malo bolje komunalne uslove. Zlot, Šerbanovac, Gornjane i tako dalje. Znači, cela, gde imate zaista i prelepu prirodu i bolje uslove za život. I to nam je i zadatak i cilj. Kakve veze ima to sa budžetom? Naš budžet raste zahvaljujući dobroj odluci predsednika Aleksandra Vučića da dovede kompaniju Ziđin. Dobrom poslovanju kompanije Ziđin u prethodnom periodu, kad je u pitanju ekonomija, poboljšanju ekologije, jer to utiče, verujte mi, jako bitno na finansijske rezultate i bilanse jedne kompanije, i zahvaljujući kompaniji Ziđin mi danas imamo 338 miliona povećanja budžeta. Gde će nam sići? Sada prvim rebalansom mi smo razgovarali sa našim meštanima, lično sam išao od mesne zajednice do mesne zajednice i u selu i u gradu i nisam okupljao zborove i kupljao ljude da pravimo sada velike dešavanje, nego sam nasumno se pitao svakoga šta je neophodno da se radi i da je neophodno da se radi. Mi smo uradili kompletan plan uređenja i grada i sela. Najveći deo novca će otići na uređenje putne infrastrukture u gradu, rekonstrukcija saobraćajnica u gradu, izgradnja trotoara, parkinga, pristupnih staza i puteva u mesnim zajednicama koji imaju veliki broj staza, gde je neophodno da se to uradi, gde godinama i decenijama nije rađeno. U selima će se nastaviti putna infrastruktura, pre svega do samog sela i u samom selu, kao i razvoj reonske infrastrukture. Tako da je predviđeno da tu uradimo mnogo, mnogo ove godine, do kraja ove godine i da nastavimo naredne godine. Što se tiče javne rasvete, javna rasveta polako opravdava sredstva. Iako znam da smo od početka, kad je uvedena rasveta, veliki broj ljudi, on su određeni broj ljudi bio protiv toga, moramo da naučimo da sijalica treba da služi da osvetli saobraćajnicu i trotoar, a ne dvorište, jarugu ili okruženje gde se nalazi. Mi smo, ja nisam o tome mnogo govorio, mi smo otplatili investiciju za javnu rasvetu za 2,8 godina. Danas, na današnji dan, odnosno na ovaj mesec, mi smo uštedili još nešto više od 60 miliona dinara samo za električnu energiju koju bismo plaćali da smo imali stalu rasvetu. A od tih 60 miliona dinara uštede, mi ove godine ćemo vršiti proširenje javne rasvete, pa je ideja da se proširi javna rasveta i u gradu i u selima. Tamo gde nikada nisu postojali stubovi, da se postave stubovi, tamo gde postoje stubovi, da se pusti peta žica, to ljudi koji znaju po selima kako to funkcioniše, da od ove godine krenemo proširenje kompletno javne rasvete. Na rebalansu će biti odvojeno određena finansijska sredstva za taj deo posla. Vidite, vodovodi se rade kao nikada do sada. Metovnica će do kraja ove godine dobiti vodu do samog centra sela. I nama je ideja da ove godine zajedno sa kompanijom Ziđin Mining ili nekadašnjom Rakita
pustimo, otvorimo ili pustimo vodu do svake kuće u Metovnici. Nije normalno, nije ljudski u 21. veku da ljudi nemaju vodu. Imamo mnogo naselja po Borskom jezeru, imamo mnogo naselja ka Zlotu, imamo Gornjane koje nema rešenu vodu. Ove godine ćemo završiti Bučije i vodovod u Bučiju. Ima mnogo tih delova grada gde se nekih prethodnih 10-15 godina uopšte nije razmišljalo o komunalnoj infrastrukturi. Verujte mi, Dejane, ušli smo toliko duboko u problematiku da, verujte, ja lično sa svojim saradnicima znam u svakoj ulici koji je problem, gde su problemi otpadne vode, gde je problem kanalizacija, gde su loši nagibi na putu, gde se spira kamen, pesak, zemlja. Toliko smo se posvetili ovom poslu da znamo svaki problem, ali moramo da razumemo i Borani moraju da razumeju da je za sve neophodno vreme. A vreme, skraćenje ili povećanje vremena zavisi od finansijskog priliva u budžet grada Bora. Sad kako ide punjenje budžeta mnogo bolje, mi ćemo mnogo više i mnogo brže da radimo. Da menjamo stvari, da Bor stvarno bude ponos, kao što i jeste sada ponos, ali mnogo bolje situaciji, da se više ponosimo mi i kada dođu ljudi sa strane, da kažu koliko je Bor lep i koliko se u Boru uradilo i koliko se u Boru uradi. Mi imamo zadatak da izbalansiramo kroz ovaj budžet, rebalans budžeta, sve grehe iz nekih prethodnih generacija političkih koji su nam ostavili od potekarske ustanove, preko toplane da probamo da pomognemo, preko 3. oktobra. Da li vi znate da u jednom trenutku 2017. godine prosečna starost vozila u JKP Trećem oktobru je prelazila skoro i 20 godina? Mi smo uspeli to da smanjimo, ako se ne veram, na 16-17 godina. Ove godine smo se dogovorili sa ljudima 3. oktobra da moramo zajedno da zanovimo potpunu mehanizaciju. Ljudi u 3. oktobru, mi imamo problem taj što tamo imamo mali broj izvršioca, veliki broj naših zaposlenih u javnim preduzećima prelazi za boljim poslom, što je sasvim normalno, u kompaniju Ziđin, ali imamo i taj problem što se nerealno troši i neracionalno se troši to neko radno vreme i ne pravi se taj plan rada. Jedna mašina koja je stara 15 godina potrošit će mnogo više goriva, mnogo više energije i mnogo više vremena da opera ulice. Ideja nam je da zanovimo vozni park u saradnji sa JKP 3. oktobar. Zašto? Da bi se brže radilo, to je prva stvar, da ne čekamo da se kosi po 15-20 dana zato što nema mehanizacija, zato što nema ljudi, zato što pale kiše pa ne možemo da radimo. Ideja nam je da stvorimo tehničke uslove da se poslovi što pre završavaju, da vreme bude to bitan faktor u održavanju grada, a drugo, da bude jeftinije za sve nas, i za javno preduzeće i za grad. Grad plaća uređenje zelenih površina i to ne malo. Održavanje grada prema JKP 3. oktobar biva preko 100 miliona dinara, pa i više, to je skoro milion evra, mi plaćamo JKP 3. oktobar svake godine da nam održava grad i sela i da održava i zimsko održavanje i letnje održavanje i sve to. Pa to ide iz budžeta grada. Tu uslugu moramo da dobijemo kvalitetno. Evo, sad ćemo napraviti taj iskorak sledeći, pomoćemo javnom komunalnom preduzeću da stvorite tehničke uslove bolje, ali zašto? Da građani budu na prvom mjestu zadovoljni. A verujte mi, ja da budem zadovoljan time, jer mi više muka da stalno vršim pritisak. Kosite, perite, kosite, perite. Naše ulice kad operu iz 3. oktobra, verujte mi, bolje da ih ne peru kad su oni prolećni jesenji dani. Oni samo razmažu ono blato na ulicama, a verujte mi, oni se ljudi trude i peru ručno i tako dalje. Takvo smo rudarsko područje i rudarska sredina. Imate PM čestice, imate prašinu, imate blato koje se spira sa gornjih delova grada, da je to nije rešeno kad je građen grad. Moraju ljudi da bi to uradili, moraju da imaju tehničku opremljenost da to rade, ali isto tako moraju to mnogo brže i efikasnije da rade. Mi o tome razmišljamo i mi to sve radimo. Radimo kroz sada rebalans budžeta da je ostvari, radit ćemo kroz naredni rebalans budžeta. Ja kažem Boranima da ako ovako bude nastavljeno punjenje budžeta grada Bora, mi ćemo imati još jedan veliki rebalans gde ćemo imati još dodatna finansijska sredstva da možemo da uradimo još mnogo stvari. Ja se plašim da mi nećemo imati dovoljno vremena da u ovoj godini potrošimo sva sredstva koje su nam neophodna, koje ćemo imati u budžetu da završimo sve radove. Normalno,
neće biti problem, ali ovo kroz jedan nivo šale kažem, imat ćemo mi mnogo lepe stvari. I ja sam siguran da Bor kao grad i naša sela na prvom mestu očekuju naredne godine sa vrlo visokim budžetima i sa mnogo radova u uređenju i podizanju kvaliteta života i u selima i u gradu, i u razvoju infrastrukture, i razvoju poljoprivrede, i razvoju turizma, i svemu onome što se, i razvoju kulture, i tradicije, i svega. Ja se radujem što ćemo mi polako izaći iz ove korone, što će se povećati sigurno u narednih mesec dana. Ja sam rekao do kraja juna i mislim da nisam pogrešio da ćemo preći 50% vakcinisanih i ja se radujem i evo čekam da počnu susreti sela. Ta sjajna tradicija i taj sjajni festival koji okuplja ljude, gde se ljudi druže. Radujem se početku rada pozorišta, počeo da radi bioskop. Zašto? Pa znate, kada vi razvijete infrastrukturu, kada vi razvijete puteve, ima tu još mnogo da se radi, da budemo realni. Kada razvijete puteve, kada razvijete vodovod, kada razvijete osnovne elemente za život naših sugrađana, vi onda možemo da investiramo i da odvojimo novce za kulturu, za tradiciju, drugim rečima, za turizam, za šta god se budemo dogovorili sa meštanima, sa našim sugrađanima, da podižemo nivo kvaliteta. Nećemo morati više da čekamo da država donese program energetske efikasnosti. Moći ćemo svake godine mi iz budžeta grada da odvojimo sredstva za energetsku efikasnost. Mnogo više, kao što smo počeli pre dve godine, pa nismo imali podršku od zgrada, jer zgrade nisu bile spremne. 30 miliona smo pre dve godine, ako se ne varam, odvojili, pa to nije povučeno, jer zgrade nisu bile dovoljno finansijskih kapaciteta da to urade. Moći ćemo to da radimo, jer budžet je, osnovni budžet se puni. A budžet se puni zahvaljujući razvoju privrede, zahvaljujući razvoju teške industrije u Boru, zahvaljujući kompaniji Zijin, zahvaljujući državi, predsedniku i svima onima koji su omogućili da imamo ovakve uslove. Ljudi koji dođu u Bor, često dolaze različite strane delegacije i obilaze i razgovaramo o razvoju grada i iz ministarstva i privrede i rudarstva i evo, preko nam dolazi ministar građevine. Kada dođu u Bor, oni prosto, koji nisu videli, pogotovo državni sekretari, pomoćnici koji su sada u novom mandatu, kažu, Bože, pa mi smo znali da ovako uređen grad postoji u Srbiji. Kod nas je sve zategnuto. A te će biti zategnuto kada budemo polako napredovali ekonomski kroz razvoj kompanije i mi kao grad se budemo razvijali. Navikao sam da svi zajedno dajemo sebe, ali isto tako ćemo morati u narednom periodu i da menjamo delove sistema koji ne funkcionišu i koji nisu napravili promene od javnog preduzeća do svega ostalog. Zašto sad provlačim javno preduzeće? Vidite, rekoh ja malo prvom trenutku da je javni sektor jako skup. Toliko skup da je jedan od najskupljih u Srbiji. Nama je neophodno, koliko god to bilo nepopularno, i ja neću to pričati, zato što, opet kažem, ne pričam sada politički. Ja sam imao ovih dana i komentare. Ti nisi normalan, tim rečima, koristim te izraze, ti sada u nekom predizbornom vremenu govoriš kako javni sektor ne može da postoji ovakav. Ja tako govorim, zato što su tako rekli ljudi sa fakulteta, stručnjaci. I moja odgovornost je da kažem Boranima kako stoje stvari. I da će svima biti mnogo lakše i bolje da uradimo reorganizaciju javnog sektora, da poboljšamo i 3. oktobar, i vodovod, i javno stambeno, i da rešimo Bogovinu i sva ta javna preduzeća, nego da ovako razlačimo da ljudi primaju plate, da manje više su upošljeni i neupošljeni. Ja ne mogu da grešim za ovo veće javno preduzeće, zaista su ljudi maksimalno upošljeni, pogotovo u posljednje vreme, kako smo se svi založili da ta javna preduzeća podignemo na neki više nivo. Jer, gledajte, s jedne strane imamo 500 ljudi u javnom sektoru, o kojem govorim sada. A s druge strane imamo 48.000 borana. Znate, moja odgovornost je da 48.000 borana bude zadovoljno. I 47.000 borana. Ali odgovornost je da ovi ljudi u javnom preduzećima budu zadovoljni. Ali moramo da balansiramo, pa da je javno preduzeće, grad, Bor. Ja kao gradonačelnik, ako sam spreman da odgovorim svakome na pitanje, da budem odgovoran svakom Boraninu za ono što radim, tako javno preduzeće i direktor i zaposleni u javnom preduzeću mora da bude odgovoran
građanima grada Bora. Jer oni žive samo zahvaljujući građanima grada Bora, koji plaćaju i struju, i vodu, i grejanje, i komunalije, i sve ono što im ulazi u cenu, pa plata u javnom preduzeću se prima od Borana. A ne od toga što je neko ušao u javnom preduzeće pre 10-15 godina politički i tu zaseo i sad meni ne može niko ništa. To neće dovesti do poboljšanja uslova, do poboljšanja kvaliteta usluge javnog preduzeća, ali neće dovesti ni do napretka grada. Jer ako mi moramo da molimo jednog radnika u 3. oktobru da izađe na teren, da pokupi tamo neko lišće u ulici 3. oktobar, pa direktor ne može da ga natera i tako dalje, a Borani kada prođu, kada to vide, kažu, e, ovaj Milikić ništa ne radi, gradonačelnik. Ja to dozvoliti neću. Jer ja radim, a ima da rade svi ostali kao što radim i ja i kao što rade svi. To nam je zadatak. Zašto je ovo bitna priča? Bitna je da nije vođenje grada danas politika, nego cilj, interes, podizanje kvaliteta života svih Borana i u gradu i selima. I koliko god me kritikovali oni koji misle da neke stvari nisu dobre, spreman sam da razgovaram i svaku kritiku da primim. Ali za realne kritike, kritika građana uvek ima rešenje i odgovor da zajedno radimo. A za ove prazne priče, ja se neću ni okretati, ni osvrtati, nego ćemo raditi da Bor zaista bude ono što polako postaje lepše mesto za život, bolji uslovi života, da svi budemo ponosni i kad odemo u Zlot, i kad odemo u Gornjane, i kad odemo u Metovnicu, i kad odemo u Šerbanovac, i kad odemo u Donja Bela reku, i kad odemo u sva druga sela, da mi ne zamere sela, ali kad odemo po gradu u druge mesne zajednice, da se vidi da su se stvari promenili, da se stvari menjaju na bolje i da stvari idu onako kako građani hoće, a ne kako hoće političar ili politika. I još jedna jako bitna stvar, Bor je multinacionalna sredina. Ja to stalno podlačem. Da živi 21 nacija, ja se izvinjavam, 21 nacija. Da nikada niko nikoga nije pitao kojoj naciji pripada, koju veru ispoveda i nikada niko nije napravio bilo kakav problem u tim međunacionalnim odnosima. Meni se ne sviđa što poslednje vreme se provlače neke priče međunacionalizma i stvaranja nekih loših odnosa. Ja sam siguran da to Borani ne žele. Ja znam da to Borani ne žele. A zašto kažem, to je jako ozbiljan teren u kome treba ljudi koji se bave na taj način politikom da se dobro zapitaju da li je 5 političkih glasova, 10 političkih glasova na izborima kada budu došli izbori, jedan odbornički mandat ili dva odbornička mandata vredan stvaranja loše krvi i loših odnosa među narodu koji ovde živi. Ovde su ljudi uvek imali jedan interes. Kako da zarade pošteno rudarsku radničku platu, kako pošteno da obrade svoju zemlju, kako pošteno i domaćinski da se druže, proslave, da popiju i pojedu, jer ovde su ljudi po tome poznati, i kako da uživaju životu i nikada nisu pravili problem ko se s kim druži, kako se druži. I ajmo da se držimo toga. Ajmo da se držimo tih dobrih odnosa i da se držimo razvoja ono što je Bor od pamtiveka, od 1903. do danas, pa i ranije, dok su živjeli ovde najstariji narod na ovom delu, u ovom delu Evrope, dok su živjeli starosedeci i Vlasi. Ja to rekao, ja stojim pri tome, Vlasi su najstariji narod na ovim prostorima, dragi moji, na prostorima ovog dela Evrope i oni su ljudi koji znaju, poštuju, koji poštuju jedni druge i ajmo da poštujemo te odnose koji su oni nas naučili da budemo pristojni, pitomi i dobri ljudi jedni prema drugima. To nam treba. I Bor će samo na taj način ići napred, uz dobar rad, dobru organizaciju, bit će ovo grad o kome će se govoriti ne samo o Srbiji, nego mnogo šire. Evo, gospodine Milikiću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam, Dejane.